Ćao svima, ja sam Una, ovo je moj prvi video i ovom videu ćemo da radimo 25 random pitanja, ovo je Strahinja. Da, ja sam Strahinja i ne znam što mi moći, da ćeš da me pokneš. Nije bitno. Uglavnom, da, ja sam Strahinja. Ostavit ću vam njegov link YouTube-a. Da, inače, moj prvi video je snimljen sa Unom i njen prvi video je snimljen sa mnom. Pa, možemo da krenemo. Prvo pitanje, imaš li kućne ljubimce? Imam. Da, imam. Ajde, prvo ti. Imam 5 kućnih ljubimaca, 3 kućeta, mačku i hrčak. Odakle ti hrčak sad? Pa imam Đoleta, hrčak. A ja, da. Ja imam samo jedno kuće. Onda drugo pitanje, nabroji 3 stvari koje su ti trenutno fizički najbliže. Saksija, stolica i flaša. Papuča, ventilator i punjač. Treće pitanje, kakvo je vrijeme u ovom trenutku? Mračno. Mrak je. Jedino mi sad snimamo. A mnogo je vruće, mnogo je vruće. Da, jedino mi sad snimamo video. Jedino je pala jedan, ali... Ovako, 25 do 1. Ovako, treće pitanje, dobro, četvrto pitanje, izvinite. Imaš li vozačku, voziš li? Ako da, jesi li ikada imao prometnu nesreću? Ne, nemam vozačku. Ja vozim, samo utiču na par. Isto. Peto pitanje, ukoliko si se... Sadi probudio, ala. U 12.12. Jutros. 12.12. Oko 2-3. Pola 4 možda. Onda šesto pitanje, kad si zadnji put istuširao? Sinoć. Sedmo pitanje je koji je zadnji film koji si pogledao. Sinoć sam baš gledao film neka snajka ili prija, tako nešto. Od jednom devojčice. Nije. Ludovanje devojačke večeri, tako nešto. Znači, vi ne možete da verite, znači, svi gledajte taj film, to je najsmišniji film na svijetu. Ajde. Ja, gledali smo zajedno onaj film. Od jedan put tata, otac, tako nešto. Da, da. Da, dobro. Osmo pitanje, koju si zadnju SMS poruku poslao? Moje drugarici Milic. Ne šalje poruke na telefonu. Pa. SMS, a ne Messenger. Uf, pa SMS. Ja ne šaljem, stvarno, meni samo stižu poruke. Ja nikad nemam kredita. SMS poruku, ja mislim da sam poslao zadnju kad su mi u VIP-u rekli kao srećna nova godina, vaš VIP, nadamo se da ćete ostati naš verni potrošač. I ja rekao, hvala naravno da će ostati vaš, hvala naravno da ću ostati u vašoj mreži vaš verni potrošač. Da. Da, pitanje, kojom ti melodijom zvani mobilni telefon? Meni o pesma, nova pesma od Gasto za Samo kaži. Meni ono klasična iPhone melodija. Ta-ta-ra-ta-ta-ra. Deseto pitanje, jesi li putovao u drugu zemlju? Naravno. Ja sam mnogo puta. Da. 11. pitanje, voliš li sushi? Nikad ga nisam jeo, ali mislim da ne volim zato što ne volim ribu. Ali fuj. 12. pitanje, gde kupuješ namirnice u prodavnici? Trnava Promet. Kupujte se kod njih. 13. pitanje, jesi li ikad uzimao tablete za spavanje? Ne. Mislimo, ja nikad skoro ne spavam. 14. pitanje, koliko braća i sestara imaš? Imam dva brata blizanca. Nijed, hvala Bogu. 15. pitanje, imaš li... Stalno računalo ili... Stalno računalo ili laptop? Imam laptop. Ajde sad ti dalje čitim. Ne mogu, ajde čitim. Dobro, ajde, ja ću 16. pitanje. Koliko ćeš godina napuniti sljedećem rođendanu? 17. 15. 15? Da. Ti imaš 14 sad? Da. Zasvim me. Moj drug ne zna koliko imam godina. Ja sam ljubeđa da ti imaš 15. Ajde, ne smaraj. Onda, 17. pitanje, nosiš li naočare? Da. I za vid, i za sunce. Mislim za sunce, nosim za vid, ne. 18. pitanje, bojiš li kosu? Ne. Da. 19. pitanje, napiši nešto što planiraš
raditi danas? Pa... Da napišem. Pa danas? Da, idemo da snimamo vlog. Da. Pošto je sad 20 do 1, to računamo kao danas. Snimit ćemo vam vlog, dobro, ajde. Čak se, ide, vlog pravimo, mislim. Snimamo. Doći će Anđela i Nađa u Kragovec, tako da bit će zanimljivo. Da. Onda, 20. pitanje, kad si zadnji put plakao? Sinoć. Plakao sam, bala me glava. Uf. Ne plaču. Joj, ne znam. Samo zbog mene. ne znam, ne znam tačno, ali davno je to bilo. Drugog, 1. maja. Ajde, snimaj. Pričaj. 21. pitanje, koja ti je omiljena pizza? Kapričoza. Dvadeset drugo pitanje je li, ja, vidite kako mi je lepa, divna moja kosa. Dvadeset drugo pitanje je li, je li ti draži hamburger ili cheeseburger? Hamburger. Cheeseburger. Ja cheeseburger ne volim. Dvadeset treće pitanje, jesi li ikada učio cijelu noć? Pokušao sam, ali mi to ništa ne, ne uspjelo. Nisam ni pokušala, džabe se trudim. Ili listom knjigu ili samo otvorim da gledam slike. Ako ima slike, ako ne, onda ne otvaram. 24. bitnije, koje su ti boje oči? Plave! Burn down! I 25. bitnije, i posljednje pitanje, možeš li ostaviti razliku između Pepsija i Coca-Cola? Da. Coca-Cola je nekako jača kao, mislim... Nešto slađe, neki lijep ukus ima, a Pepsi je nešto... Ja volim i Pepsi i Coca-Colu, ali nekako Coca-Cola je Coca-Cola. I to je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, lajkujte, šerujte, subscribeujte i svi na njegov kanal isto. I pogledajte video sa mnom, znači to je prvi njegov video, a moj prvi video je snimao. Da, i komentarišite ovaj video ako vam se svidio da bi opet snimala sa mnom. Tako da. Vidimo se. Ćao! Ćao!